Pozdrav svima ljudi, ovdje je Suarez, dobrodošli u novi klip i danas želeo sam da snimim FIFA World neki pack opening ili tako nešto, ali nažalost kao i uvek serveri ne rade. Tako da, mislim da ću prestati da igram FIFA World i želim da vas pitam da li bi neko želeo da mi da FIFA 15 da radi Ultimate Team i da krenem to da snimam na FIFA 15 Ultimate Team i one sezone ili tako nešto, naravno sa onim security questionom da mogu promenim šifru, a za uzvrat ja bih vam dao ceo onaj moj tim, znači vredan oko milion coinsa recimo, još ima 100.000 na akauntu. Dao bih vam admina na ovoj mojoj Facebook grupi da možete se reklamirati šta god hoćete da radite. Dao bih vam još moje dve stranice koje ne koristim, ovu Gaming Balkan i ovu PU koju sam napravio pre 100 godina. Tako da, ako neko bude želeo da se menja, neka mi se javi u komentaru, ja ću vam ostaviti moj Facebook profil, pa samo se javite zapravo na Facebook profil, ne u komentar. I eto, to bi bilo to. Ništa, ako ništa onda morat ćemo čekamo ako se poprave serveri, to jest jedno, nemam pojma iskreno, ako samo bude neko želeo, neka se javi pa ćemo se dogovoriti. To bi bilo to ljudi moji, neću više ništa da vas zadržavam, samo sam to htio da kažem, pa eto, javljajte se, to bi bilo to i pozdrav.